Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedan video i čičičičić. Ovaj video će baš da bude kratak, zato što želim samo da jednu informaciju kažem, a to je da se u deskripciji nalazi link koji će vas odvesti na jednu anketu. I jako bih vas molio da tu anketu popunite, vezana je za naš kanal i na taj način ćemo mi bolje da upoznamo vas, da zapravo vidimo šta vi mislite o nama, o našem kanalu i tako dalje. Tako da, u deskripciji, opet kažem, link je, i kliknite taj link, odradite, rešite sve ono što tamo ima, ništa komplikovano, samo odgovorite na pitanja, i to je to. Kada bude posle nekog vremena više vas odgovorilo na pitanja, uzit ću pa ću da reagujem na rezultate i da snimim kao video. I to ću da postavim, možda bude interesantno. Dobro, to je sve za ovaj video, još jednom da kažem, u deskripciji se nalazi link, obavezno to pogledajte, pa se vidimo u sljedećem videu. Prijetno!